Pridružio nam se i Nenad Gugl, profesor srpskog jezika i književnosti i pisac. I pre nekoliko meseci, dana, mesec dana, mesec tako, dana, dana, predstavili smo ovako izdanje knjige Umro sam u petak, Nenada Kugla, a umeđu vremenu Nenad predstavio i još dva izdanja i ovo po prvi put vidim da imamo tri različita izdanja jednog istog romana. Prvo, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Kakvi su bili utisci posle gostovanja od pre mesec dana? Znam da su se ovde u program javljali i učenici tvoji, to mi je bilo negde posebno lepo. Pa, utisci su bili sjajni. Prvo, ja nisam mogao da poverujem da toliko ljudi gleda jutarnji program, ali očigledno smo nacija koja ustaje rano. Reakcije su stvarno bile izvrsne i to samo nekako potvrđuje i dokazuje da lepe teme od ranog jutra uvek prolaze. Tako je. Evo, mi ćemo i našim gledalcima pokloniti ove dve knjige. Našoj dragoj gošći Ivani poklenjamo ovu treću. Hvala mnogo, da. I jedna sjajna ideja potekla od tebe, a to je, evo, ko dobije knjigu, dobije i razgovor i kaficu sa piscem. Pa to je fantastično. Zaista fantastično. Divna ideja. Da li uopšte razgovaraš o svom romanu sa čitaocima? I na koji način? Da, pa kako da ne? Sada je to nekako i olakšano s obzirom na postojanje ovih društvenih mreža i tako dalje. Ljudi koji su pročitali roman se javljaju, pa eto, baš zbog toga i tri različite korice, da tako kažemo. Recimo, ova prva korica sa krugom. To nam je bilo zanimljivo jer ovdje pišeš uglavnom posvetu. Da, posvete pišem s polja. Međutim, nekako je ona ostavljala ljude na potpuno suprotnim krajevima reakcije. Tako da se nekima izuzetno dopada, dok se drugima uopšte ne dopada. I onda su ljudi iz izdavačke kuće Čvor uradili na neku moju ideju još ove dve korice. Tako da će sada u knjižarama biti obe korice, ali koliko sam čuo, bit će različita cena. To sada formira knjižara, ja ne znam. A tvrda korica... Ti bi delio i besplatno, samo da čitaju. Tako je. Tvrda korica je zapravo smišljena tako da ko uzme tu knjigu, dobija razgovor, tako je, dobija razgovor sa piscem. Hoćeš li moći da postigneš sve to? Pa prvo da vidimo koliko će se ljudi javiti, ali ja volim da razgovaram, volim da se družim. Jer smatram da je razgovor sa čovekom bukvalno kao i čitanje knjige. Jer ukoliko čovek nauči da sluša sagovornika, on može dosta da nauči, može da čita. Ali sada će po društvenim mrežama nekako čini mi se da su ljudi željni tog razgovora i da toga sada malo ima, ali s obzirom treba da spremiš i dobru kafu, naravno, i mesto gde se to odigrava, ali mislim da će zaista biti puno, biti dobra reakcija na tako nešto, jer, kažem, svi nekako volimo te društvene mreže, tu se ne vidimo i svi nekako želimo da dođe do toga da sedete, da čujete tu ljudsku, da vidite nekog, da pogledate u oči. Da, da, da. Komunikacija bez energije, znači preko tih društvenih mreža gubi dosta. Recimo, Japanci su radili jedno istraživanje gde su stavili robote da predaju deci i onda su u taj softver njihov ubacili zaista izvanredne priče, anegdote, to je bilo zanimljivo. A paralelno su posmatrali drugu školu gde su predavali ljudi i došli su do zaključka da su rezultati bolji tamo gde predaju ljudi. I onda kad su zaključivali, jedina razlika je u tome što čovek ima energiju. Možda su roboti imali i veće znanje, interesantniju priču, ali energija je jako bitna. Ali ako pitate moga sina, on bih hteo robote, tako da, ali dobro su te. Da, njima je to san da sve bude kao u nekim filmovima. Evo, tu negde čitam nešto da nije bilo dodira sa vanzemajcima, nešto, ispovest čini mi se Apolo je u pitanju. Ja sam se nadala ćemo tu temu preskočiti kad nema gospodina Marića, ali ne vredi, uvijek ćemo se vratiti vanzemajcima, oni su nam i gostovali u našem jutarnjem čulo o tome, ali dobro, interesantno je uopšte taj, kažem, dodir i priča i evo, svi smo želeli ovo lepo vreme da sednemo malo, da vidimo sve one prijatelje koje nekako kao da ne uspevamo i zbog vremena i zbog, jel? Ali Nenad je rekli jednu divnu stvar, a to je da mnogo je divno i naučiti, ukoliko ne znamo, saslušati sagovornika i pratiti priču. Ja kad sam držala školu novinarstva, negde to mi je prvo bilo, a tako sam i ja počinjala i učila, slušaj sagovornika. Čak i ako nisi
potpuno spremljen za neku temu i ne znaš sve o nekom čoveku ili o nekoj temi, slušaj ga dobro i onda ćeš uspevati da napraviš dobar razgovor. E, mislim da nam to svima negde nedostaje. Fokusirani smo sve više na sebe umesto na nekog sa kim razgovaramo. U stvari da mi kažemo ono što smo mi naumili da kažemo i da tako se završi razgovor, a ne da saslušamo i da vidimo da li nekog nešto muči. Mislim, svaki problem ima određeno rešenje, a mi smo nekako skloni tome da stavimo i da je naše ono što mi mislimo da je rešenje jedino konačno. E kako je to u školi? Ti predaješ srpski jezik i književnost, a koliko si otvoren da čuješ sagovornika, to je učenika? Slušanje je jedan od vidova komunikacije koji je možda i bitniji nego govorenje, ali se nigde ne predaje u školi. Ja recimo kažem učenicima da postoji pet različitih vrsta slušanja, od kojih je samo jedno ispravno. Recimo, prva vrsta je uslovno slušanje. Znači, ne slušam ti i pokazujem ti da te ne slušam. Druga vrsta je ne slušam te, ali se pravim da te slušam. To vole ljudi često da rade. Treća vrsta je slušam selektivno. Znači, slušam po nešto i onda sklapam neku priču. Da se uključim, četvrta vrsta za koju mnogi pomisle da je dobra i ispravna, ali nije najbolja, jeste autobiografsko slušanje, gdje vi zapravo sve što čujete dekodirate u svoje iskustvo i samo čekate trenutak da kažete ja. I meni isto ili tako. Meni, tako je. I to posljednje slušanje, posljednja vrsta, je to kažu psiholozi zapravo da je najbolje. To je slušanje srcem, kako oni kažu, a ne ušima, ne sluhom. Znači, slušanje gdje je vama zaista stalo do onoga što sagovornik hoće da kaže i do samog sagovornika, gdje isključujete sebe, ne sudite. Dakle, jednostavno slušate srcem i onda se događa jedna neverovatna stvar. Sagovornik osjeća da mu pružate takozvani psihološki vazduh i onda je, pošto ste se vi otvorili njemu, on je spreman posle toga da se otvori i vama. I onda možete i uticati na njega. Mislim, problem trajeće te kafice vrlo dugo. Ali problem u komunikaciji između roditelja i deca je tu je problem, zato što roditelji ne mogu da slušaju bez, da tako kažem po znacima navoda, nekog osuđivanja, jer brinu. Zato što vole. E pa to je problem roditelja, što oni brinu pa onda opterećuju. Moraju da nauče da slušaju. Zato drugari imaju više utjecaja na decu nego roditelji. Nažalost, ponekad. Evo, možda rešenje da mi roditelji naučimo nešto toga, da negde, bar u nekim trenucima budemo ravnopravni i da saslušamo jedni druge u istom. Volela bih da se vratimo tom čuvenom prezimenu Google i mnogim anegdotama koje te prate od celog života, tako je bilo i tog jutra u emisiji i mislim da svako ko te sretne Google. I šta je rekla supruga kad ste se upoznali? Pa ona je rekla da se i pre upoznavanja sa mnom svakog jutra budila uz Google, u smislu da je dan počinje uvek sa Googlom, ali sada je to i bukvalno tako. Prezime nije bilo poznato dok se nije pojavio pretraživač, ali mi je olakšao život u smislu da sada ne moram da spelujem svoje prezime slovo po slovo, kao što sam nekada morao. A to je, naslovi su uglavnom vezani za tebe, bio je Google i pre Googla. Evo, ja još jednom da podsjetim naše gledaoce da poklanjamo dve knjige Nenada Googla, Umro sam u petak, evo. I imate i razgovor sa piscem, to jest ovaj gledalac koji dobio ovu knjigu dobija i kaficu sa piscem. Šta lepše čovek da poželi? Ja i dalje sam mislila da je to zapravo to neki nadimak ili nešto. Umetničko ime. Pa mnogi kolege u školi su mu govorili dobro, to je nadimak, a kako se zoveš i prezivaš u stvari. Pa ja, moj prijatelj, veroučitelj u našoj školi je prvi dan kada je došao u školu, u školi smo imali dva profesora koji više ne rade u školi, jedan imao nadimak Šekspira, a drugi Kluni. Google je nekako normalno da bude u ekipi, trojka. I onda je došao dežurni učenik i pitao je Radoslava da li je tu Šekspir. On je rekao Šekspir se upokojio pre nekoliko stotina godina. Pa je pitao gdje je Kluni i na kraju je bilo gdje je Google. On je mislio stvarno da su đaci smišljeno došli da ga provociraju. Ali eto tako, neke kolege u početku su bar mislili da je to nadimak. Ali kako je tvoje poreklo? Počinje sve od Čukundede negde? Jeste, od Čukundede koji je bio Flamanac iz Belgije i bio je saobraćajni inženjer i radio je na pruzi Orient Express na deonici između Beograda i Istanbula. I zapravo došao je, iako su mu se deca recimo rodila u Istanbulu, on je ostao u Beogradu, zaljubio se u jednu Beograđanku, Milicu. I kažem, već njegov sin, a to je moj pradeda, je prešao u pravoslavlje i nekako su... Dobro, nije dodao ić, pa da bude. Nije, ostalo je. Prezime je, da kažem, jedino ostalo, eto. Inače, sve je ostalo
je na neki način se preobrazila. Je supruga uzela tvoje prezime? Jeste, jeste. Pa nije htjela da propusti tu priliku. To bi stvarno bilo glupo. Svetski poznata. Da, svetski poznata. A kako je kad odete i kad putujete po svetu, kako je u inostranstvu? Pa, interesantno je što, eto, obično kažu nekim strancima, ja ne volim da jednostavno se predstavljam na takav način, ali onda kažu neko koji je u mom okruženju, obično da se prezivam kao pretraživač i oni uvek onako reaguju sa čuđenjem. Ali tako možeš i na stranu se potpisuješ, odnosno da prezime kao GDO. To mi je Marić mi poručio. Vratit ćemo se romanima, ali da se vratimo i ovim temama koje prelistavamo ovog jutra u okviru dnevne štampe i zaista, eto, crne su vesti pa ćemo i njima posvetiti pažnju. Troje motociklista je stradalo, četvoro je povređeno. Evo, pre desetak dana smo već apelovali zajedno uz pomoć stručnjaka o tome da kacige bi trebalo da budu fluorescentne boje, da ni slučajno neko koga vozimo na motociklu da bude bez kacige, da deca pozadi ni slučajno ne budu nevezana i čini mi se da nam često gostuju stručnjaci, apeluju, a i dalje imamo loše veste sa puteva. Ja sam negde već skoro dve decenije, mislim, vozač. I uvek, kad je proleć i razmišljamo o tome, svi mi nekako volimo da otvorimo prozore, pustimo muziku, posebno neka mlađa generacija. I sad vi ako ne čujete, ne vidite, nekad se desi, nekako motor je specifičan, u nekom je mrtvom uglu, vi ne vidite, vi skrenete, ne pogledate dovoljno ili kasno pogledate. To je vrlo kasno onda i za tog motociklistu. U tom nekom smislu mislim da tu treba posebno voditi računa. Mislim, deca nikako ne treba. Po meni, ja nikad ne bih dozvolila svom detetu da sedne na neki motor i da ide kroz grad i kroz ovu gužvu. Jer vi tu mali udarac bilo kog motocikliste, vi ste već verovatno ugrozili njegov život i tekako. Drugačije je kada se vozite automobilima, ali ta obazrivost i kod vozača, ali s druge strane motociklista je jako bitna. Vi ćete čuti, ja tu često prolazim Vuku spomenik Bulevar i Rooseveltova i vrlo često, posebno tokom noći, čujem onaj zvuk motora specifičan, gde neko pokušava da tu neku prazninu u nekoj ulici, kad je manje saobraćaj, iskoristi da maksimalno, pretpostavljam, maksimalno dostigne neku brzinu na motoru. Najviše tih nesreća se baš dešava u ovo neko vreme, taj prelaz iz zimskog u prolećno na letnje vreme. Da, motociklisti jedva dočekaju da sednu na motor. I, nažalost, sve su to mladi ljudi. Ne poginu svi, vrlo često se desi svi da ostanu i da ostanu posle u invalidskim kolicima i desi se da ostanu bez ruke, noge i da imaju zaista trajne posledice. Evo, jedna nesreća kod Trstenika, druga na Avalskom putu, jedan podleteo pod kamion, drugi se zakuca u drvo. Opušteni smo, lepo vreme nam doprinosi tome. Jedva smo čekali prve zrake sunca, zelenilo oko nas i onda, eto, tako neka nepažnja, greška. Ali, kažem, nije samo do motociklista, već i do vozača koji nisu naviknuti. I uglavnom svaki vozač se reći, izvini, nisam te video, ako se nešto desi, znači treba da budemo obazrivi. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Javim se iz Niša. Drago nam je. Hristos Voskrese. Treći dan je stvarno, ali mislim da... Vajstinu Voskrese. Hvala što ste se javili. Izvolite. Irina, ne mogu da vas dobijem, pa ne lopit se što bi rekao Marko. Gledam vaš kanal, znači sve, 24 sata. O, hvala što nas gledate toliko. Ali sam svako jutro od pola pete prespavam nešto. Što ne spavate? Što hvala? Čite vi nekada me menjate kad ja ne mogu, ako već se tako rano budite? Vaše teme i htela bih knjigu, rekli su, uzeli su mi adresu. Irina, ne čujem vas. Ja vas čujem, pažljivo vas slušam. Kad dođe moj red, ja ću da progovorim. Dobro. Želela bih knjigu, ja imam 62. godina, ali mnogo čitam. Odlično, evo knjiga za vas. Pa, rekli su mi, uzeli mi adresu i sve, ali ako može, sa potpisom, Zorica se zovem, tu plavu, ili kako, može tako. Ovo, može i po bojama, kako hoćete. Knjiga Nenada Gugla, Umro sam u petak, poklon za vas, ostavite podatke našoj koleginici i drago nam je da nam se javlja u program neko ko voli da čita. Veliki pozdrav za Niš. Jel vam se javljaju, jel komentarišu knjigu? Hajde da predstavim knjigu, ali to je thriller u pitanju. Pa jeste, tu je dakle pokušaj jednog spoja nečega što je tradicionalno sa onim što je moderno. Zapravo
u postmodernizmu nekako, kao što znate, velike priče su izgubile na svojoj snazi. A ja sam upravo pokušao da dam jednu dobru priču, uzbudljivu, interesantnu, ali da se na neki način igram i sa tim postmodernističkim postupcima i tako dalje. Dakle, da sad ne govorim nekim sterilnim jezikom kritike ili teorije, zapravo knjiga je po reakcijama ljudi, to je najbitnije. Znači, ja nisam ni imao nameru da pišem knjigu za književnu kritiku, jer me književna kritika ne interesuje. Ali za ljude. Da, ljudi me interesuju zato što smatram, kao što sam i prošli put rekao, da je književnost jedan dobar alat da može u savremenom svetu i životu da dotakne ljudske emocije i misli. I hvala Bogu, ispostavilo se da je to zaista tako, makar po onim reakcijama ljudi koji mi se javljaju. Zaista se ljudi zahvaljuju. Negde sam pročitao da kaže kada radite posao koji je u vezi sa vašim jedinstvenim darovima, ljudi vam se zahvaljuju, iako vi samo radite svoj posao. I nekako to mi se događa sa tom knjigom, jer mi se zahvaljuju što je knjiga napisana. To je možda najveći kompliment. Ali teško napisati knjigu, uopšte spojiti roman nekako... I još jedno pitanje uz to, uglavnom neko ko je završio književnost, očekuje se od njega da piše. U 90% slučajeva nije tako. Retki su oni koji posle završenog fakulteta se posvete pisanju. Pa, evo prvo, da li je teško napisati knjigu? Ovo je treći roman moj, ali prvi koji sam izdao. Znači, mora da postoji jedan proces, jer ako uspeh dođe pre vremena ili odjednom, bez neke postupnosti, to ništa ne valja. Ali ja bih, kada pišem, ja sam vrlo često nezadovoljna, pa razmišljam, pa da li je dobro određena neki tekst, rečenica, bilo šta. I onda sam mogu da zamisliti kada to sve treba da se pretoči u roman, ne znam koliko strana ima. 200 strana, da. 200 strana. Ja bih stalno, kako iščitavam, uvek bila nezadovoljna, uvek menjali. Pa postoji taj deo procesa, sigurno, kako da ne, da. Postoji nekoliko tih ruka u kojima se rukopis stalno iščitava, dok ne dođete do jedne tačke da je zapravo da vam to sve dosadi. Ali je ipak to jedan uzbudljiv proces i kažem da taj završni i zaokruženi postupak na kraju mora da dođe postepeno. Tako da ja sam prvi roman napisao pre 10 godina, ali on nije, da tako kažem, se kvalifikovao da bude objavljen. A u ovoj roman sam recimo za godinu... Pa nisam. Ja kad sam napisao prvi roman, mislio sam da je za Nobelovu nagradu. To je prvi taj odnos, razumete? Ali posle... A koja tema bila? Se razlikuje tema, jer uopšte naći inspiraciju danas je vrlo teško naći vremena da inspiraciju pretočite. I kada stavite nešto iz glave na papir, to opet ne deluje tako isto, jel? Pa tema nekako ima dosta, ukoliko čovjek hoće da traži u svom okruženju i literaturi koju pročita i tako dalje. Prvi roman se zove Smrti nema, tako da je nešto povezano sa smrću, mada nema ništa, dakle, nemaju ništa zajedničko. Tako da je taj treći roman eto došao. Što se tiče ovoga, da li ljudi koji su završili književnost, da li pišu ili ne, ja mislim... Uvek pišu nešto, ali to sam sad htio da kažem. Ali postoji tu jedan problem jednog straha, da tako kažem, da se izađe ispred, jer se očekuje od onih ljudi koji su školovani možda za to da imaju određeni nivo. Ja sam se oslobodio toga, jer prosto ukoliko radimo stvari ispravno ili se trudimo da ih radimo ispravno, onda ćemo se osloboditi strahova. I sad, ja sam uložio neko vreme i trud i ono što znam u taj roman i da je to, recimo, bio debakl, ja ne bih imao problem sa tim. Hvala Bogu, nije. Ali bio sam spreman i na to, naravno. To je jedan izazov i čovjek treba da ulazi iz... Kakvi su učenici kritičari? Oni su najbolji kritičari. Zato što, bar ovi učenici sa kojima ja razgovaram i kojima predajem, mi imamo jedan sjajan dijalog, jednu konstruktivnu komunikaciju i oni su zaista iskreni. Znači, tu nema nekih slojeva, da tako kažemo, neiskrenosti, nekog licemerja. Mladi ljudi su generalno potpuno ispravni. Kasnije u životu se mi svi menjamo na određeni način. Ovi stariji ih promene. Izgleda. Ali oni su najbolji kritičari jer oni znaju da kažu i šta nije dobro i šta jeste dobro. Pretpostavljam da si autoritet, ali da nemaju to strahopoštovanje i da zaista imaju samopoštovanje i onda mogu da negde otvoreno i daju kritiku ako ih ti već tako učiš da analiziraju dela, onda i tvoje delo tu za analizu. Pa, otvorenost je veoma bitna. Ja imam običaj da kada zaključujem ocene, svakom učeniku pre nego što zaključim ocenu, u stvari prvo zaključim pa onda kažem šta imam i budem vrlo iskren, ukažem i na mane i tako dalje, a onda tražim od učenika, posle zaključene ocene, da on to isto kaže meni.
Jer ja mislim da kritika, kritizis na grčkom znači rasuđivati. I onda ukoliko nam neko skrene pažnju na ono što radimo loše, naravno ukoliko je dobro namerno, u ovom slučaju je 100% dobro namerno, to je jako dobro jer onda možemo da se menjamo. Mislim, čovek naše oko nas ne vidi dobro. Uvek tuđe oko nas vidi malo bolje. Tako da u toj vrsti otvorenosti nema naravno nikakvog straha, nema ni potrebe za strahom. Ovo je dobra tema. Neki su otvoreni za promene i neki žele da se menjaju, ali uglavnom čujemo i u emotivnim odnosima ili poslovnim. Ja ne mogu da se menjam. Ako ti ovo odgovaram, ovako odgovaram, ako ti ne odgovaram, ništa onda. Mislim da dolazimo od toga da smo sebični, da sebe promenimo, a želimo da promenimo drugi. To je neko uobraženje gdje čovjek ubedi sebe. Evo, čitao sam recimo Emil Kue, jedan psiholog, interesantan je, živio je početkom 20. veka. On kaže, stavite dasku na zemlju i probajte da pređete preko nje. Preći ćete preko nje i nećete dotaći nogom zemlju. Ali sad isto tu dasku stavite između dva crkvena zvonika i probajte da pređete preko nje. Čovjek se ne osuđuje zato što je ubedi sebe, dakle u svom podsvesnom biću, kako on kaže, da će da padne. I onda je zaista problem, ima vrtoglavice i tako dalje. Tako je isto i sa tom promenom. Čovjek ubedi sebe, ja mislim da je to najgora moguća osobina koju čovjek može sebi da priušti, da kaže ne mogu da se promenim. Ili lakše mi je ovako, to manje i loše, ali bar je poznat teren. Pa znate šta, recimo život je kao boks, na primjer, i kao što je u boksu bitno kretanje, tako je bitno kretanje i u životu. E sad, jedno boksarsko pravilo kaže, ukoliko želiš da zadaš udarac, nekada moraš da napraviš korak unazad. Dok nas, recimo, udaraju problemi, životne okolnosti itd., mi obično imamo tri pogrešne, različite vrste kretanja. Recimo, imamo kretanje u napred, u budućnost, gdje maštamo da će se nešto dogoditi, imamo finansijski problem, maštamo da ćemo dobiti na lotu, imamo emotivni problem, maštamo da smo sa devojkom koja nas je odbila, recimo, i tako dalje. Druga varijanta je da stalno živimo u prošlosti, da stalno se povlačimo, onda idemo u prošlost i živimo od nekih starih dana, tako je. Treća varijanta je ovo što ste vi rekli, spustiti ruke, dočekati nokaut i sačekati da sudija izbroji do 10 i reći ja sam gubitnik, mnogo je lakše tako. Ali treba napraviti samo jedan korak unazad, a jedan korak unazad je fokusirano vraćanje u prošlost, to jest ona analiza zbog čega mi se događa to što mi se događa. Ono da naučimo nešto iz toga. Pa tako, ali to je sportska strategija, to su ovi bokseri već dokazali da to tako funkcioniše. I tako i može, i tako bi trebalo. Da, da. Ivana i ja smo mame osnovaca. Srednja škola to će da proleti. Ti si profesor u srednjoj školi, ali me zanima da li si čitao juče tekstove vezano za promenu lektire u osnovnim školama. Šta misliš o tome? Priča se o tome da naša deca potpuno nešto drugo čitaju nego što smo i mi i da su im drugačije interesovanja i da je došlo vreme da se uvede nešto novo u lektiru. Kako je tvoje mišljenje? Pa nema nikakvih problema, malo pre smo govorili o promenama, nema nikakvih razloga da se plašimo promena i da se sada držimo grčevito za bilo koji koncept ukoliko on više ne funkcioniše. Sad treba, vi to bolje znate, da li vaša deca, kakav je njihov odnos zaista iskreno prema lektirama, ne kakav je formalno kada to treba da kažemo nastavnici. Moj sin odmah kaže, pa zašto sad da se mučim da čitam kada sve to mogu na internetu sažetak, da pogledam i da se to, ali... Mi smo i dalje ljubitelji knjige. Mali smo još, vidjet ćemo da li to da se menja, ali pred spavanje i dalje imamo čitanje knjige. Da, to je kod mene važno. To važi i dalje. Eto možda zato što smo mi kolege sa fakulteta pa se trudimo da očuvamo. Ali meni se lektiram, ja se ne sjećam da smo mi čitali Alisu u zemlji čuda. Znači se kasnije da je bio i film i sve toga. Sjećam ali u četvrtom razredu je recimo njima lektira Alisa u zemlji čuda i vidim da to njima je interesantno, privuklo mi je pažnju. Ne znam, kraljevi, karte, sve te neke detalje je upamtio da posle tog čitanja, što je meni bilo onako specifično baš. A kažem, toliko je toga što oni pogledaju i ne znam da li tvoja ćerka, ali moj sin odavno već internet, YouTube, svoje neke YouTubere i tako dalje. Možemo da se bunimo koliko god. Koliko god, mi ne možemo to da negde spriječimo, ali vidim da to njega sve oni to pažljivo jako slušaju. Sve to što, ne znam, ti YouTuberi, a to su otprilike njihova neka generacija, te dece koje oni slušaju. Da se pogledali nekada te kanale? Isto, pošto mi jedna, neko njih je pričao da, ne znam, u Sava centru postoje duhovi u toaletu i da je neko to vidi. I sad, pazite, ja sad, meni to priča sin, ja kažem, čekaj, čemu se radi, kakvi sad duhovi? Kažem, meni više nikad nećemo ići u Sava centru.
kažem, zašto nećemo? Ne, ne, znaš, ova priča, evo ove devojčice. Ja upalim taj kanal da pogledam. Devojčica koja priča, koja ima 11-12 godina, koja, mislim, vidi se da je izmišljena priča, ali to možemo i da... Ali verodostojna priča, ja? Toliko verodostojna. Da je ona videla. Da je videla, ne znam, ušao, ne znam kakav duh, ona je krenula za njima. Samo su oni ostali u tom Sava centru, ona i drug, pa su oni se nekako zadržali u tom telefonu. Ima mašta, lepo radi. Vi ne možete da verujete mašti. Ja kažem, ali ovo je mašta, ovo stvarno nema realnost. Ja mislim da je tu taj problem komunikacije. Oni su tu jedan na jedan, neko im drži predavanje u koje one veruju, a nema mogućnost komunikacije i onda to bude. Pa ali izgleda da ljudi vole te teme koje su aktuelne, koje su... E sada, kada bi ta devojčica svoju maštu nekako preoblikovala u književnost... Da, i napisala bi to, bilo bi bolje. Bilo bi, da, sigurno. Ali vezano za lektiru, čitao si juče tekst o novim predlozima. Šta misliš o tom? Ja sam čitao tekst u vezi sa srednjom školom, da Agata Kristi, sad, ako govorimo o istom tom, da su htjeli Agatu Kristi, pa onda nisu, pa su Dobrila Nenadića i šta ja znam. Pa, znate šta, ja mislim da treba ponuditi đacima, znači da je bolje da čitaju nego da ne čitaju uopšte. Treba ponuditi ona dela koja su možda bliža njihovom duhu vremena, ali koja imaju estetsku i umetničku vrednost. Tako je, i vrednost poruke pre svega, što je za njih veoma bitno. Tako da od tih promjena, ja mislim, ne treba bežati dok god se vodi računa o tom nekom kvalitetu i tako dalje. Pa onda ne moramo forsirati, recimo, ne znam, neke klasike koji možda danas jednostavno ljudi ne reaguju ili deca ne reaguju na njih na pravi način. Možda kada budu malo stari, jer sad se promenilo i to vreme sazrevanja. Jednostavno, možda će tada da ih otkriju. Mnogo ranije sada deca primaju određene informacije, mnogo ranije sazrevaju u odnosu na nas i to da smo ipak mi imali tada, ja ne znam, dva kanala, tri kanala. Treći kanal kad se pojavio, skoro sam komentarisala sa mojim kolegama. Da, svi smo bili. Treći kanal je bio, ne znam, otkriće, tu smo i, ne znam, strani spotovi i razne neke stvari. I stvarno je bilo specifično uopšte imati tri kanala i gledati. A sad je to drugačije. Oni su toliko opskrbljeni informacijama i toliko znaju, mnogo znaju više nego što mi mislimo da oni znaju i mnogo više upijaju, rezonuju drugačije, brži su od nas i to je dobro, razvijaju se u tom smislu. Zato verovatno negde i treba razmisliti o tome, prilagoditi njima gradivo celokupno. Jer njima je sve ovo dosadno, a to je na nekim ipak postulatima nekih naših generacija. I mislim da to je malo sada postalo ipak... Da, znate šta kaže ovaj Svetomir Nenin, kako se on zove, on se bavi vaspitanjem dece. On kaže da su deca radoznala po prirodi i da im škola ubije radoznalost. To je tragedija. A jeste. U Skandinaviji, recimo, u nekim obrazovnim sistemima, u Kanadi nije baš tako. Se postiče. Da, postiče se radoznalost. A kod nas je, mi se vodimo planom i programom i zacrtano je od početka do kraja. Sad sve zavisi individue od nastavnika, nastavnica, koliko će oni tu kreativnost da podstaknu i da neko gradivo na potpuno drugačiji način predstave. Ali opet, kažem, i oni su nekako ljudi, nije ni do nastavnika, ni nastavnica, ni do škole, nego jednostavno do toga kako treba i promeniti možda taj plan obrazovanja. I volje za sve to, pa onda osluškivanjem i menjati. Bilo bi najbolje kad bi se dete posmatralo kao individu, a ne kao jedno odeljenje, pa oni su mi dobri, ovi su mi loši. Ali to je negde i u svakom poslu, a mislim da je najosjetljiviji taj posao vezano za decu, vi to najbolje znate. A jeste. A šta su njihove kritike? To mi je nekako ostalo upečatljivo kada se zaključuje ocena pa kada oni trebaju da kažu svoje mišljenje. Pa ja tražim... Koliko su brutalno iskreni u tom? Jesu, iskreni su. Ja tražim konkretno, dakle, kritike ono što ne valja, da mi kažu i čak i sam iznosim ono što mislim da nije dobro. Ja baš često nekako idem od tog programa, pravim neke široke digresije. Čak sam u jednom trenutku razmišljao da li ja taj posao zaista radim dobro ili ne i tako. Međutim, od njih dobijam potvrdu kako treba u stvari da funkcionišem. Nećete verovati, malo pre smo govorili o iskrenosti. Znate šta mi kažu? Da nisam dovoljno strog, da bih mogao biti strožiji. E vidite, kad se otvore, oni su potpuno, znači tu bih mogao biti strožiji. Jedino što na pismenim zadacima tu ocenjujem malo strože, tako da tu bi mogla se popustiti, ali generalno za ocene, konkretno za ocene govore, trebalo bi da bude malo to strojno. Tako mi kažu, verujte mi. Oni su otvoreni kada ste i vi otvoreni.
I tako i treba svi da funkcionišemo. I sa emocijom, sa dobrom komunikacijom, iskrenošću i otvorenošću. I onda ceo svet je naš. Mnogo hvala na ovoj divnoj priči ovog jutra o Boma. Evo ja zaista od srca želim još jednom da predstavim knjige Nenada Gugla. Umre sam u petak. Poklonili smo obe. Ivani smo poklonili treću. Ja ću ovo sa posvetom. Mogu samo da kažem da se ta knjiga uz koju imamo razgovor i kaficu naručuje preko sajta OUBRE. To je urednik knjige Hadži Dušan Milošević, njegov sajt, tako da jedan od najboljih naših fotografa. Tu se zakazuje kafa, u stvari. Da, tu se zakazuje kafa, preko sajta. I da kažem još jednom da si oženjen. Jesu, idem gore. Tako da u Srbiji dođe na kaficu, može svašta da znači, prema tome da razjasnimo. Moja žena dala zeleno svetlo, onda ima povjerenje. To je prava žena, svaka čast. Mnogo hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu.